Deki je jedna osoba vrhunska, kao čovjek, kao trener, sve ovaj pozitivne stvari imam za njega da kažem. Dosta mi je pomogao i u trenerskoj karijeri, od samog starta, znači i od priče i od komunikacije. Biti njemu pomoći trener je nešto fenomenalno. Ja, obično kad slušaš sa strane neke trenere koji su pomoćni, kao naš pomoćni trener sam ovome, pomoćni onome, pa nije to baš ne izgleda sjajno. Pomoćni trener Dekiju je najbolji posao na svijetu. Da, jer Deki je stvarno ima odličnu komunikaciju sa pomoćnim trenerima, što je onako jako bitno. Hoće da ih čuje, hoće da priča sa njima, hoće da usvoji stvari. Nije od onih trenera koji sad priča s tobom i ti mu kažeš nešto, a on faktički te ne čuje i uopšte ne želi da priča s tobom. Deki, ti kad vidiš i oni kad pogreši, naravno svi greše i tako dalje, i kad je u pravu i kad nije, on objasni zašto misli da je to tako, zašto misli to tako treba.